think it to be right that I need you on my side. I swear to you, I tell no lies. Ljudi, pozdrav svima, dobrodošli na kanal Test Automobila. Ovoga puta jedan veoma interesantni oldtimer, u pitanju je Trabant 601. Pored mene je vlasnik, gospodin Momčilo. Momčilo, hvala ti što si me ovako udostojio da dođem da snimim ovaj auto. Čovek je vlasnik zaista jednog interesantnog automobila koji je u fabričkom stanju. Ovaj Trabant je iz 1989. godine, nosi oznaku 601, u pitanju je mašina sa 650 kubika, je li tako? Tako. Dvotakna mašina i 35 ili 7 konja, koliko već? Eto. Čisto nekih par tehničkih detalja sa moje strane, pa će gospodin Momčilo malo detalje da vam objasni ovaj auto. Ovaj auto je ušao u serijsku proizvodnju pod oznakom 601, koliko ja znam, 62. 63. godine. Otprilike tako mu to dođe. Do 91. godine se proizvodio, zadnji model izašao sa nekim Volkswagenovim motorom i negde 91. godine Volkswagen preuzima Trabanta fabriku i tamo postavlja neke fabrike za proizvodnju Volkswagenovih motora i tu se gasi ime Trabant, nažalost. Zašto je to Volkswagen ugasio to ime? Ne znam, čista politika, verovatno u pitanju. Kad su mogli da podignu Škodu, verovatno su mogli i Trabanta, ali eto, tako su to rešili. Ovaj auto je dugačak negde oko 3,5 metra, težak je oko 700 kg i ima rezervoar za premine 28 litara, ako se ne varam. Na NCAP crash testu nije ni prošao jer tad nije ni postojao, tako da u principu se radi o dosta sigurnom automobilu. Ovaj auto nosi, odnosno ima metalnu šasiju samo, je li tako? Tako. A sve ostalo sa strane je polijester, eto, stručnog naziva. Pa eto, zamolit ću gospodina Momčila da nam kaže par reči koga je naterao, prevario da se bavi, šalim se, Trabantima. U ovakvom stanju stvarno retko da se vidi u Srbiji kod nas i komšija. Kako je došlo do toga da volite Trabante? Pa šta da kajem, pozdrav za tvoje posmatrače, gledalce, pratilce. I gledateljke, gledateljke. I gledateljke, da. Pa šta ja znam, ta ljubav datira za tim starim automobilima još od detinjstva, od ranih mojih dana. Bavljenje automobilizmom i šta da kažem, uvek su mi se dopadali tako ti neki automobili koji su neobični. Ovaj auto je, kao što ti sam rekao, napravljen maltene od polijestera, istočna Nemačka, 78. godine ili 76. imam kući, izlagat ću vas, je proglašen za najružniji auto ikad napravljen, ja se nikad naravno s tim nikad ne bi složio. Ali dušmani! Tako je, to je moj ljubimac, ja se o njemu staram. Drugi sam vlasnik, pre njega sam imao jednog u drugoj boji, drugačijeg ovog sam našao od jednog gospodina, tu jedno selo okolina Niša, koji ga je stvarno čuvao kao... Kao dete! Kao dete, da. I on kod mene već 6-7 godina, ispravan je u prvoj boji, sve na njemu je fabrički. Tako da je to jedno veliko zadovoljstvo voziti se s njime i uživati u vožnji. Šta drugo da kažem, mislim, ko nije imao tako nešto, ne zna šta znači. Trabant. Ne zna šta znači. Samo za one koji voze Audi, polovnjake i čudesa, da ovaj auto uopšte nije jeftin. Ovaj auto košta negde oko... Pa 10.000 eura, to se kreće cena negde po sajtovima, po Nemačkoj, po...
po Holandiji gore, onda u Engleskoj 12.000 funti sam nešto skoro gledao na internetu, tako da su dosta skupi. Čak sam ja ovde dobio dobre ponude, 15.000 evra sam ja dobio za njega, ali je znači, to nešto. Znači, podsmehu nema mesta, auto je u ovakvom stanju, ovaj auto prešao, koliko vidim, 40 i... 7.000 u metar. I 7.000 u metar. Bez vraćanja kilometraže. Tamo vam posla. Ljudi, auto je fantastično očuvan, vidjet ćete kadrove s polja. Par reči eto o dizajnu s moje strane. Ovaj auto, što kaže gospodin Momčo, i više puta je dobio od strane kapitalističkih, imperialističkih sila diplome za najružniji auto. U stvari nije baš i toliko ružan auto. Meni veoma simpatično izgleda kako napred, tako i pozadi. Bočna linija, da ne zaboravim, ovaj auto je izlazio u tri karoserijske izvedbe, da kažemo limuzina, kupe, pa kad mogu BMW da kažu Grand Coupe, valjda mogu može i Trabant. Coupe, da. Znači limuzina, kupe i kao karavan verzija, ali je i postojala i vojna verzija, bez vrata, Kubelwagen, ono nešto slično kao Volkswagen Kubelwagen što imao, eto znači postojala je i vojna verzija. Znači mogli ste birati između tri karoserije, odnosno kao civili između dve. To je u principu bilo ljudima u istočnoj Nemačkoj dovoljno, ali ne samo njima. Trabanti su se proizveli, koliko ja znam, kako se tvrde zvanični podaci, u preko 3,7 miliona primjeraka, što znači da se mnogima ovaj auto dopao. Eto, toliko o nekom istorijatu, a sada ću zamoliti gospodina Momčila da nam pokaže neke eto interesantne detalje iz unutrašnjosti ovog automobila. Smiling, I keep doing my thing before my life is over and my moment fade away. I keep going, I keep smiling, I keep doing my things before my life is over and my chance just take her wings. Searching for a mission, life's no competition, it has no definition, no, no, no. E pa ljudi, evo, sada će gospodin Momčilo da nam pokaže ove neke interesantne stvari kod ovog Trabanta. Zašto? Zato što ovaj auto lopov ne može da ukrade, ne može da ga pokrene. Ne može da mu potrefi ni smešu, ni sauh, ništa. Znači ima najbolji antikradov sistem, hardverski, nema tako, ništa, nema na to. Može da ga odnese. Da ga odnese. Pauk. Pa evo da nam gospodin Momčilo pokaže, evo vidite kako to izgleda. Pa evo tu vam je hlađenje, grejanje i ovdje imamo ovo dugme za puštanje goriva. Znači kad je auto se ne vozi, to se zatvori slavina i onda znači tu nema kao vođenja. Kod automatika. Tako, da. Kao kod motorcikla. Znači to je to. Tu znači sad je pušteno gorivo. Sad je pušteno gorivo. Tu je ovaj, grejanje, hlađenje i duvanje gore, dole. Znači, Kod Nemca je sve uvek rađeno sve da to bude je veoma jednostavno i veoma praktično. Znači menjač, bačilo, to su četiri brzine, gore, dole, mislim veoma lako za upravljanje, mnogo zgodno kao kod Renaulta 4, ako nekad neko ima Renault 4, on zna, veoma zgodno za upravljanje, za menjanje brzina. Zašto? Zato što je veoma blizu volan. Kad vozite auto koje je dole, tipa, treba neko vreme da ovdje vam je sve na dohvat ruke, kažete. Tu je svetlo, ovdje pumpate na izvlačenje se, ovaj, potezom se
tečno za staklo. Za stakla i tu to je kao kod Renaulta 4, ručna pumpa. I ovdje imamo brisače. Levo parking svetlo. Uveče ako odete da kupite cigarete ili šta znam, negdje parkirate. To je, eto šta su istočno Nemci izmislili još pre 30 godina. Parking svetlo, kada povučete, eto palica. Kada date levi žmigavac, cela leva strana desna ne može, leva strana je osvetljena, znači pozicija radi levo prednje svetlo i zadnje, tako da je auto obeležena. Eto šta su Nemci izmislili još pre nego što je to postalo moderno. Tako, još imamo nešto tu da kajemo, recimo za paljenje i ostalo, tu se pale, ovdje imamo, pokazuje neki broj obrtaja, kad se auto upali, on pokazuje broj obrtaja, u stvari pokazuje nam kolika je smeša dozvoljena, da li ste prekoračili broj obrtaja, da li niste, to ćemo kasnije malo da vidimo kad budemo upali automobil. Ostalo još, znači, treba malo tehnike pri vožnji ovog auta, malo sauha da se to podesi, šta ja znam. Znači, ne može svako da vozi, u stvari može svako, ali bi to trebalo da se malo vežba na tome. Da. E, sada da zamolim gospodine Momčar da nam pokaže motorni prostor, da vidimo šta tamo ima. Evo ljudi, da vam gospodin Momčar pokaže jedan interesantan detalj, to je fabrički protivpožarni aparat, ako se ne varam. Tako je, to su Nemci izmislili za prvo, ne daj Bože, neko paljenje ili bilo čega oko instalacije, da to može da funkcioniše. Znači, to je, ja mislim, u ispravnom stanju, jeste tolike godine stoji, ali tu dođe ovako fabrički sekač. Znači, to vam je pri ruci za prvu pomoć. Znači, razmišljali su o svemu. Znači, švabe, nema povlačenje, mora da gasiš, ne? E, a danas u BMW-u stavljaju ti da razbiješ prozor pa da pobegneš, eto, a tada nije moglo beganje. Tako je. E, ovdje nismo rekli još ove sva četiri, malo pre smo zaboravili. Eto, interesantno. I to je to. Ljudi, evo smo kod motornog prostora. Tu je gospodin Momčilo koji će da vam objasni šta je šta tu kod Trabanta. Znači, imamo rezervoar, imamo neku, da kažemo, rabušku, kako bi naši ljudi mogli da nas razumu, koja je obeležena na 20 litara. Znači, digitalni merač goriva. Znači, koji nikada neće da vas izneveri. Da. Gurnete, izvadite i vidite da imate 6 litra ili 8 litra goriva unutra. Znači, veoma mali potrošač, možete da vozite, ovdje stavite da to slučajno ne ispadne. A smeša, nismo rekli kako smeša, se pravi. 3% smešavina, 95% sipamo gorivo. Znači, ranije su na pumpama imali mešavinu, sada mi to sami pravimo. Šta preporučeš, koje ulje? Kupuje se isključivo, znači, Štil za motorne testere. Jeste malo skuplje, ali ono čuva motor. To je to, znači 1500 dinara košta ovaj od litar, 3%, 4 bi bilo najpoželjnije, ja pravim malo jaču mešavinu, zato što mešavina podmazuje motor. Zbog pomazivanja, eto, čisto je to, neki novi klinci ako reše da kupe Trabanta, eto, znači, da znaju savjeti. Znači, najvažnija stvar je ulje koje čuva motor, da se ne bi slučajno došlo do pregrevanja, ako se pregreje motor, onda je to već problem, jer su delovi problem, to iz Mađarske više to nije, ne može da se nabavi tako lako. Inače, vidite da ima dosta mesta, ovo se skida, ovaj prednji deo se skine, tako da možete da pristupačno priđete svuda. Eto, da nešto, to su ovi to šrafovi. To su ova dva šrafa koja se odviju, ova prednja maska se skida i onda vam je pristupačno, možete da radite sve, posuda za vodu, akumulator, filter za vazduh, pretpostavljam. Tako je, dve svećice. I to je otprilike to, vazdušno hlađenje. Ovo mu je vazdušno hlađenje, znači dve bombine. Za svaki klip po jedna bombina. Da ne bude zabune, premalo sam pitao, ovo je fabrička. Sve je fabrički, znači to što vidite na njemu je sve fabrički, to je tako upakovano da bi hlađenje bilo efikasnije. Efikasnije, tako je. Odlično, odlično. Eto ljudi, vidite, jednostavno u skladu sa vremenom i zadatim zadatkom od strane ruskih komunista, Nemci su se dosta dobro snašli s ovim motorom, eto dva klipa.
Nekad bilo ljudima sasvim dovoljno, danas neka druga vremena, ali eto, zato sam i došao da snimam ovaj veoma interesantan auto. Momčulo, hvala ti, a sada ćemo da snimamo malo auto u vožnji, pa da vidimo kako Trabant u stvari ide. Evo ljudi, jedna kraća test vožnja, buka od dvotaknog motora je i tekako prisutna u kabini, ali to daje posebnu čar ovom automobilu. Auto, što se tiče te neke preglednosti, je pregledan da bolje ne može da bude. Ne postoji. Malo, ne postoji, ja mislim. Nema retrovizor sa desne strane, ali to ne smeta da eto, uživate u vožnji. Ogibljenje nije tako tvrdo, nije toliko auto neudoban koliko bi možda neko možda mislio da jeste. Sedišta sasvim pristojna, imaju i naslon za glavu, pozadi nema nešto mesta, ali to je kupe na kraju krajeva. E pa ljudi, to je bilo to. Gospodine Momčilo, hvala vam još jednom. Hvala i tebi. Bićemo mi u kontaktu, imamo još neke interesantne stvari, to ćemo ostaviti za neki sljedeći klip. Hvala još jednom i to je bilo to. Evo bi, i ja samo da pozdravim ljubitelje oldtimera, znači i tebi što imaš ovakvu emisiju. I to je to, ljudi, čuvajte oldtimere, vozite ih, tako ćete da uživate u vožnji. I oldtimeri i žene. Da.